Za rad u kuhinji potreban nam je zaista širok dijapazon različitih alatki, opreme i pribora. I jedna od stvarčica koja se vrlo često koristi, a koja kod mene stalno izazove mrštenje, je levak. Najobičniji kuhinski levak, zbog toga što se on najčešće pravi od plastike. A ja se trudim da kad god je moguće koristim opremu i pribor od prirodnih materijala. Zbog toga sam pronašla i stakleni levak, onaj laboratorijski koji se koristi najčešće prilikom pravljenja kozmetičkih proizvoda. I on se pokazao kao zgodan upravo za te situacije kada su mi potrebne manje količine tečnosti. Ali kako ima usko ovo ovde grlo, onda je nepraktičan za neke veće, obimnije količine. Iako preferiram staklo kao inertni materijal, koji je zaista odličan jer ni malo ne utiče na sam sadržaj onoga što se priprema, ipak je i nepraktičan jer je krhak, odnosno lomljiv. I zbog toga sam pokušavala da dođem do drvenog levka. Svašta sam probala, različite adrese kontaktirala i kod nas, nažalost, bar ja nisam uspela da pronađem, niko ne radi levak od drveta. A onda sam, gledajući prošlogodišnju tikvu koju koristim uglavnom za pravljenje one kašike za polivanje povrća i cveća, shvatila da bih mogla da iskoristim upravo to, ovaj plod, tikve. I da njega isečem, odnosno da od njega napravim sasvim prirodan, a izuzetno jednostavan i, nadam se, efikasan levak. Naime, ovaj proizvod, ovaj plod obične tikve, se pokazao kroz generacije kao vrlo otporan i izdržava vodu, istovremeno veoma lagan, a samim oblikom idealan upravo za pravljenje levka. I zato ću ja njega iseći, najpre obeležiti, a onda iseći, probat ću skalperom to da isečem, a onda izdubim ovaj deo koji je unutra sunđerast. Predivan je materijal u pitanju, stvarno je izuzetno lagan, a istovremeno otporan. I kada uklonim ovo, ovo ću da probam da išmirglam, tako da sasvim uklonim ovaj sunđerasti deo, da mi ostane samo ovo ovde, ovako čvrsto. U svakom slučaju bit će mnogo bolji od svih ovih plastičnih koje sam koristila sve ovo vreme. Koga mi tu imamo? Čim si tu, znači da nešto očekuješ od mene. Ideš, tačno znaš gde ideš, ideš ka meni, je dobro. Sad ćemo da napravimo nešto sa tobom, da se potpuno upoznamo i da te od sad svaki put prepoznam kada dođeš. Ne plaši se, uopšte nije uvukao rogove. Kućica je lepa i sjajna, i samo joj nedostaje malo nečeg veselog. Ovo će biti kao prolećno krečenje kuće, osvežavanje životnog prostora. Idemo, hoćemo cvetni dezen? Može. E pa, ovo je stvarno ludo. Stvarno. I ovaj naš beauty tretman nije dugo trajao, vrlo brzo je završen. Boje su ekološke, a ovaj lepotan sad može da krene dalje. Ili možda hoće da ostane. Vrlo je zanimljivo jer sve vreme ide ka meni i evo po meni. Sada da je neka pijavica, mogao bi da mi izvuče sve ono što ne treba, ovako sa pužem zaista ne znam šta bih. Pretpostavila sam da kad nekog ovako maltretiraš jer za njega nije prirodno okruženje da bude u ljudskim rukama, pa još i da oseti, makoliko one bile ekološke, ovaj miris boja, da će glavom bez obzira da pobegne, međutim, u ovom slučaju to se ne dešava. Šta kažeš ti? Morat ću fizički da ga uklonim jer će skroz da me umacka. Ajde.
Može tamo. Ok. Kao oni hippie kombiji iz 60-ih. Ja mislim da je sada lepši nego što je bio. Ako ništa drugo, bar je jedinstven. E, tako. Sad se ti negde stacioniraj, pa onda mi povremeno dođi. Da li je potrebno išta reći? Mislim da sam upravo usrećila nekoga i još jednom se pokazalo da je ovo moje selo veselo fabrika za proizvodnju sreće. Mala beauty intervencija da neko procveta i odmah pronađe srodnu dušu. I zaista mene ovakve male stvari čine neizmerno radosnom, jer nisu otišli da se vole tamo negde, već su došli meni pod prozor. Meni je ovo bilo zabavno, međutim, koliko vidim, u međuvremenu se pojavljuju nove i nove mušterije, jer se izgleda pročulo da sam srećne ruke kao tatu majstor, bar kada su puževi i njihove relacije, odnosno emotivni život u pitanju. Uzela sam kašiku, ali metalnu skroz, jer mi se neretko dešava da kad uzmem onu što ima plastičnu dršku, nešto malo jače zapnem i ona naravno pukne. E, a sa ovom to ne može da se desi, šta više moram da budem prilično pažljiva da ovo ne bih probušila. Nakon što uklonim ovaj zaštitni sloj kao salce ispod kože, e, onda ću da uzmem šmirglu, pa ću time da je šmirglam. A ono što takođe moram da uradim je ovaj sunđerasti deo da učinim poroznim, odnosno da to probušim i da od toga napravim baš, baš pravi levak. Što se tiče samog izgleda, za sada ću ovaj levak ostaviti upravo ovako. Premda je vrg prilično neprivlačan, jer spolja izgleda kao da ima staračke pege. Radi perfektno, upada taman toliko koliko treba, duboko je toliko da ne prska, znači jednom rečju savršen oblik i veličin. Za sada se potraga za levkom od prirodnog materijala ovde završava, međutim to ne znači da ukoliko neko zna nekoga ko pravi, proizvodi i prodaje levak od drveta, da mi se ne javi, naprotiv, može slobodno da se javi, zbog toga što je taj od drveta sigurno daleko trajniji nego što je to ovaj od tikve. Međutim, meni je važno da ovo potraje bar do kraja ovog leta, odnosno do trenutka kada će novi plodovi da sazre, a samim tim da dobijem i nove vrg tikve od kojih mogu ponovo da napravim isto ovo. Takođe, kako za sada imam samo dva levka, jedan ću upotrebljavati za pretakanje alkoholnih tinktura, a drugi za ulja. Razlog je što neću ovo prati deterđentima, pa će se samim tim neminovno tragovi ulja zadržavati u ovom ovde delu i zbog toga ne bih želela da to mešam sa alkoholom. Ono što mi ostaje zaista kao enigma je kako ranije nisam primetila da ove tikve idealno podsjećaju na levak. Ali bolje ikad nego nikad. Iz onog jednog vrga ispalo je na desetine semenki, a samo jedna je dovoljna da iz nje nastane nova biljka. Nadam se da će do jeseni ovde biti i ukrasa koji mogu da se osuše, a onda ponovo da se koriste za nešto u kuhinji ili u baštije.